Kako je moguće da ovde nikada nisam bio, a toliko puta sam prelazio preko mosta? Mesto, pored kojeg svakodnevno prolazite, je mesto gde je pogubljeno na hiljade Srba i Jevreja. Mesto užasnih patnji, smrti, mesto uspomena. Priča o jednom sasvim drugačijem vremenu, o ljudima kojih više nema. Ovo je priča o jednom zaboravljenom stratištu. Mi se nalazimo na prostor Staro Sajmište i ovaj deo nosi ulica Staro Sajmište. Između jednog mosta i drugog mosta to je sve Staro Sajmište. Pre rata to je rađeno, zidano za potrebe sajma. Međutim, za vreme rata pretvoreno je u logor. Ovo je nekadašnji logor. Su bile barake. Ja pamtim, žica ograda je bila duž starog mosta do Save, u Savu išla. Pa su bila dva bunkera tu na ulazu gde vi sad skrećeš, 83. Pa je bilo kod ovde Brankovog mosta dva bunkera, sam klinac bio. I žica je bila s ove strane Brankovog mosta, sve u Savu. Dve kapije su bile na koje smo se mi vozili. Znači ulazi su bili zatvoreni, to ja pamtim kao dete. Zašto nema memorialni centar? Pa ja ne znam, pravo ti kažem, samo moram to da kažem. Prosto nemar. Pa ni meni samo nije jasno. Ja se u zadnje vreme mnogo pitam zašto to nije obeleženo. Čak ne znam ni šta je memorialni centar. Pa često zbog zanemarivanja, odnosno tog odnosa zanemarivanja prema našoj istoriji, prema narodu. Ono je čak i zapušteno, pogledajte. Pogledajte zgrada koliko je propalo. Vidite i sami. I oni pričaju 50 godina da će ovo da... Onaj spomenik što su stavili. Ste videli Nuši? Tamo na plaži. On treba da bude ovde. Evo, tu, odavde, 30 metara. Ima jedna spomen ploča, to smo mi napravili. Umetnik nam je napisao sve, mi smo betonirali i onda ono ploču. Da bi mi, eto, na Sajmištu znali da je tu logor. Kako se ja osjećam? Grozno, grozno. Ovde nije uopšte pogodno za život. Nije zdravo, deco. Ja vam kažem, ja sam 45 godina ovde. Ima ljudi koji su duže. Ali nije zdravo živjeti ovde. I nije dobro živjeti ovde. Podatak je da ovde nije bilo streljanja, ni jednog. Odavde su vodeni na Banjicu na streljanje. Prema tome ja se osjećam toliko što ne živim u tim zgradama gde su bili logoraši, ja živim u zgradi koja nije bila pre rata, postojala, tako da tu baš ništa ne osjećam da bi mi bilo neprijatno. Kako se osjećam, deca ovde, unuci mi se rađaju na kostima, na kosturima i na kostima tih ljudi koji su ovde, nisu ovde ubijani, oni su ubijani, ali su ovde već polumrtvi donošeni, znači mnogo je njih ovde umrlo, dok je došlo na Staro Sajmište. Ali ovo je bio sabirni logor. I odavde su vodili na Jajince i na Banjicu i tamo su i streljali. Jer u ovim prostorijama dole, u samom stanu jednom, postoje vešala, gdje su ljudi vešani. U samoj zgradi, u stanu. Živi se dalje. Znači, ljudi, mislim, ne mogu sad zbog nečega da budu zarobljeni nečemu što se desilo 41. ili 43. ili 48. šta god posle isto da je bilo. Tako da, mislim, okej, ako neko želi da pravi venčanje 200 metara odatle, okej je. Ali nešto što bi ipak obeležavalo samo mesto gde bi mogli nekad ljudi da prosto da dođu, da stanu, da pročitaju, da... Mislim da ne treba da ostanemo zarobljeni u tom Drugom svetskom ratu, ali da treba da postoji nešto što će kod ljudi isto razviti svest, neko poštovanje, poznavanje istorije. Ja bih samo ostavila ove zgrade da budu očuvane. Ako da bih ja volela samo mladi da ode odavde, i normalno i mi stari, samo da se odavde stanovište skloni i da se pusti mrtvima gdje su stradali, gdje su njihove duše, da počivaju u miru i tišini.